Pirot dobija sajamski prostor nadomak centra grada uz podršku Evropske unije. Prvi infrastrukturni radovi su u toku. Za to je iz programa EUPRO Plus izdvojeno oko 166.000 evra, iz budžeta Pirota oko 30.000. Kako napreduje uređenje ovog prostora, uverili su se i šef odeljenja za saradnju delegacije Evropske unije, Nikola Bertolini, i gradonačelnik Pirota, Vladan Vasić. Ja mislim da će Pirot dobiti jedan lep sajamski prostor, gde će biti multifunkcionalni objekat, čak ćemo ga koristiti možda i za neke druge sadržaje, kao što su mali koncerti, kao što su neke edukativne stvari. Pokušat ćemo da ovde organizujemo jedan spektar događaja. Ovo je u stvari samo jedan od niza projekata koje smo sprovodili prethodnih godina i finansiranje zato što je grad izrazio želju, građani su izrazili želju da se ovaj objekat renovira, da bi se iskoristio za potrebe sajmova i kulturnih sadržaja. Vasić i Bertolini obišli su i regionalnu deponiju Pirot, gde je održan i sastanak sa direktorom Nebojšom Ivanovim. Potom je organizovan i obilazak linije za sekundarnu separaciju otpada u ovom preduzeću. Projekat upravljanja otpadom, regionalni projekat koji smo posetili, je izuzetno važna inovacija za celu Srbiju. I Pirot, opština Pirot, može čak i da podučava druge na koji način mogu da upravljaju svojim otpadom i da vrše reciklažu. Zahvalan sam gradonačelniku i timu iz gradske uprave, jer ja ovo vidim kao jako živu opštinu koja se bori za svoje sredstva i za nove projekte i troši novac evropskih poreskih obveznika na dobar način. Do sada je u Pirotu uz podršku različitih programa Evropske unije realizovano 25 infrastrukturnih, ali i projekata u drugim oblastima. Više miliona eura, ja bih rekao, da smo iz Evropske unije dobili, ako računamo i projekte koje smo sproveli sa KFE-om u oblasti toplifikacije, snabdevanja vodom, onda više desetina miliona eura i regionalnu deponiju. Ako računamo samo ove projekte koje smo direktno mi kao lokalna samouprava radili, onda negde oko 5 miliona eura i 25 projekata. Osim našeg budžeta, želimo da i novac i iz Evropske unije upotrebimo na najbolji mogući način. Dodaje da se nada nastavku saradnje sa Unijom. Primer dosadašnje saradnje je i rekonstrukcija Pirotske tvrđave, koja je realizovana preko programa prekogranične saradnje, a Momčilov grad danas je obišla i delegacija Unije. Obišli su i preduzeće Boemska Potkovica, koje je podržano kroz program EUPRO u nabavci mašina. Bertolini je tokom posete Pirotu rekao da je pred Unijom, državom i lokalnim samoupravama izazov borbe protiv odlaska stanovništva.